Joj. Tole pa tako moram lajati. Najprej kopanje, potem kosilo, potem počivanje, potem pa jadranje, potem pa še kaj. Se drugič si v slovensko prinesel s seboj brez skrbi vod. Še vedno boš vedno se zastavljal. Godina uzimanja davanja ostaje poslednji prvi. Zbog tebe sanjam cigare, izmišljam slatke prevare, a đavol se ne predaje. Ti si mi tole ko bo na YouTube-u, ne? Gradu strašni haremski čuvari, ako te odvedu, ja ću da poludim. Bez tebe ne umijem više jutrom da se budim. Ako te odvedu, sve će da se sruši. Pamti me kao prijatelja, čuvaj me u duši. I onda kad misliš da je prekasno za snove, Za sve! Tole tuđi bonimo, krado. Ivo zna kradec. Vidim, da imaš skiper, težave bi kaj popili, skiper. Bi, ne? Kaj pa res?